mogu da kažem za danas da je ovo jedan lep i srećan trenutak i srećan dan ove generacije koje smo mi ovde i započeli i što smo čitavim životom preživjeli fine dane i evo kad dođe ovaj trenutak da se mi okupimo, to mnogo znači jer u praksi se pokazuje vreme da ljudi koji se dugo znaju ne zaboravljaju na nas. To je jedna dobra osobina koja se pojavljuje. Ja bih to predložio i svima drugima kad dođu u ovoj poziciji da se nikad ne zaboravljaju i na osnovu toga ostavljaju se lepi trenuci na kraju krajeva i traje se nov život, a sva ta generacija je upravo prošla, dobro prošla kroz život i nastala u pravim trenucima i sa lepim životom. I zato se svi radujemo kad se sada vidimo u ovim trenucima koliko je sad vreme prošlo. Nadamo se da će biti još, neka budemo mi živi i zdravi, pa na kraju posle i njima da poželimo da nastave našim tradicijama.